Da, mi smo imali otvaranje, ono što je bio veliki skup, ako se sećate, otvaranje radova. Mi sad to moramo da ubrzamo radove, jer tu je veliki broj radnika, oko 120 radnika bilo zaraženo. To nam je bukvalno jedina deonica koja je usporeno radila. Ali tu smo imali poslednji veliki događaj gde su bili Džaferović i Komšić, zajedno sa gospodinom Dodikom. Mi nemamo, kako bih vam rekao, mi ne samo da nemamo tu vrstu problema, mi želimo što više kontakata i ja razgovaram ponekad sa različitim predstavnicima, dakle od Dragana Čovića, kojom sam poželao dobro zdravlje, i do Bakira Izetbegovića i do svih drugih, nema nikakav problem sa tim. Za nas je važno da radimo što više. Meni se dopalo ovo što je predsednik Dodik rekao, da mi gledamo, ja možda ne umem da govorim, možda, ne možda, nego sigurno nisam tako lep i zgodan kao neki raniji predsednici i predstavnici Srbije, ali naš je posao da radimo konkretno za ljude, a ne kako ćemo da izgledamo i tako dalje. Tako da je za mene važno da nastavimo izgradnju posle završetka puta Čačak-Požega, da idemo od Požege ka Kotromanu, dakle ka Višegradu i dalje ka Sarajevu. Jer ja želim i mi želimo u Srbiji da povežemo ljude i odmah ćemo potpisivati ugovor za izgradnju daljeg autoputa od Požege do Duge Poljane. Duga Poljana je između Pazara i Sjenice. I za nas je važno da taj deo Srbije povežemo kako sa Beogradom, ali isto tako i sa Sarajevom. Dakle, mi tu vrstu problema nemamo. Mi moramo da živimo zajedno i tako želimo da živimo. Ja, kako bih vam rekao, ja znam da nisam naročito popularan u bošnjačkom delu javnosti. Znam šta će mnogi ljudi sa predrasudama i sa mnogo izmišljotina da izgovaraju o meni i nikakav problem nemam. Nemam zato što na kraju mislim da ljudi uvek vide da li ste nešto uradili ili niste uradili. To mi je kao i priča o Novom Pazaru, Sjenici i Tutinu, da vas obavestim da je tamo sada pod potpunom kontrolom zaraza. Ja ću moliti predstavnike islamske zajednice da, mislim da je u petak sledeći počinje Bajram, da obratimo dodatnu pažnju i to je moja molba, samo ništa više. Sada kada smo to uspeli da stabilizujemo sa nekih 350 obolelih koje smo imali u bolnici u Pazaru, spušteno na 170, mislim da je to ogroman uspeh, ogroman pomak. Tako da nema mi tu vrsta problema. Danas sam spreman, pošto mi je to najavio predsednik Dodik još juče u razgovoru, da želi da mi neke od planova i Republike Srpske neke od svojih ideja iznese, u potpunosti sam spreman da ih čujem i saslušam. Kako vi zapravo vidite uopšte saradnju sa Srbijom? Možete malo napred, gospodine Vučiću. I generalno status... Vi zapovedate. Ne idem ja uvek napred, ja ponekad nazadem, ali Srbija uvek ide napred. Želim da saslušam predsednika Dodika danas, ali sa druge strane, ja samo želim jednu stvar da vam istaknem. Dugo bi mi trebalo da odgovorim na vaše pitanje, da to bude konzistentno, koherentno i dovoljno ozbiljno i odgovorno. Zato ću pokušati u jednoj rečenici. Mi svi zajedno, Srbi, Bošnjaci, Hrvati, svi ostali, moramo da sačuvamo mir. To je broj jedan uslov. Šta god misli o neko o nekome, o bilo kojem političaru, osjećao prema drugom narodu, to je najvažnije. Odlaze nam ljudi sa svih prostora zato što nisu sigurni da imaju izvesnu i dobru budućnost, zato što se plaše onoga što bi u budućnosti mogla se desiti. Zato su naše najvažnije garantije da ćemo sačuvati mir i da ćemo čuvati stabilnost. To je bila i to će biti politika Srbije. Spremni smo sve da čujemo, sve da saslušamo, da li ćemo izaći sa našim zaključkom. Kako bih vam rekao, ja razumem sve političke prilike svuda i razumem i... To nije stav BH. I razumem sve političke pridike koje nam svi drže i razumem i unutrašnje razloge za sve. Ali samo neka ljudi postave sebi pitanje, a izvinite, da ostavite sve drugo po strani. A time ćete da dobijete šta? Šta očekujete posle toga od srpskog naroda? A šta očekujete posle toga u odnosima sa Srbijom? Dakle, samo sam se uvek pitao i čini mi se da sam odluke donosio i zato je Srbija toliko ekonomski napredovala što ne može niko da negira i demantuje. Uvek sam se rukovodio rezultatom. Mene interesuje, razumem sve što radim. Razumem svu politiku, razumem
vaše političke želje, namere, sve razumem. A rezultat je šta? Ja mislim da mi treba da se povezujemo i mislim da treba da gradimo poverenje, a ne da insistiramo na nepoverenju. Naravno, vi znate šta stvarno mislimo o užasu koji se dogodio u Srebrenici, tako da, ali očigledno da to nekome nije dovoljno.